Odličan događaj, vrlo reprezentativni govornici, ima šta da se čuje, vrlo je interesantno. Iznenađujuće veliko interesovanje jer su ljudi zaista došli u sred radnog dana, odvojili svoje vreme, došli da rade, da nauče, da vide, da čuju, tako da zaista sve pohvalno. Blockchain se širom sveta spominje kao jedna od top 3 najvažnije tehnologije. Međutim, blockchain je još uvijek u svojim najranijim fazama razvoja i jako brzo se menja sve vezano za blockchain. Srbija trenutno je po nekim međunarodnim procenama u top zemljama sveta po broju blockchain developera, čak se spominje da smo u top 5 zemalja sveta po broju blockchain developera. Ovde postoje projekti, postoje ljudi koji znaju da razvijaju blockchain tehnologiju i mnoga svetska rešenja trenutno se razvijaju iz Srbije. U kom pravcu će se to dalje razvijati, retko ko zna, ali verujem da će Srbija ostati jedan od lidera u oblasti blockchaina u svetu. Digitalne tehnologije su prosto novi raspored karata za svaku državu i onoliko koliko budemo prihvatili i dobri u digitalnim tehnologijama, toliko će biti jaka privreda budućnosti. Svaka zemlja se trudi da prihvati digitalne tehnologije i da ih što više iskoristi, naravno, za dobrobit svoje ekonomije, pa tako i Srbija. Trenutno imamo tu sreću da su građani Srbije negde prepoznali blockchain i prednosti blockchaina veoma rano, da su se jako brzo preorijentisali na blockchain i da sada koriste benefite toga. Tako da imamo dobru startnu poziciju i verujem da ćemo iskoristiti u budućnosti. Koristite digitalne tehnologije, koristite blockchain i zaradite na tome.